Ja ne znam, znaš, ono, taman, navikneš se da ideš, pa onda dođe mesec dana, ono, ladovina, pa opet sve ispočetka. Bespotrebno je došlo, majke. Šta ovo, da se ide pomalo? A da. Mogli smo to, ko zna, ko ne zna, džabe da uči do juna, jel? No, naravno. Ti ću kapirao da znaš. Pa hvala Bogu. Ali nikako njih da ubediš. Pa. Tvrdoglavi su to ljudi, to je čudo jedno. Da. Znam ja, od školovo se, i na kraju kao, nemaš ti pojma, rekao, dobro, radiš, nema. Da. Zadovoljan sam ovaj. Zadovoljavajuće. Da, 21, neko misli na tebe, druže. A, pa mnogo. Ili ovo nerešeno, igra nešto ping-pong, vajde sad, tako nešto. A, pa da. Idemo evo dve. Ajde čujem. A prva tema. Snežana i 7 sekretara koja? Snežana i 7 Evo, može dalje. Lele. Evo ona. Odlično je, vrlo dobro ide u finale. I druga je... a dobro, druga nije ni važna. Albanska Golgota u par crta. Albanska Golgota u par crta, okej. Dobre. Dobre, pa i meni se sviđa. Dobre. Eto, to je to. Hvala ti to, stop. Ćao. Život bubamare seksualnog manijaka. Dobro. I sad imamo onako par crnkastih. Par crnkastih. Nisu crni kao oni malo pre. Dobre, ono ne može da bude crnije. Satana mu je najdrži učitelj. Satana mu je najdrži učitelj, onako. Onda ovako, ispovest jednog četnika. Prvi put sa ocem na jutrenji. Da. Nisi mi to, nije to baš nešto. Imam još jednu. Ajde. Ali ova isto je crnkasta. Dobro. Sve mi crno pada, ne znam šta da kažem. Ovako, ispovest jednog pedofila. Moje prvo dete. Ja ponekad imam utisak da bi trebao na početku emisije da kažem ono što kažem osobama slabijeg, labilnijeg psihičkog stanja i slabijeg nervnog sistema zabranjuje se slušanje ovakve emisije. Pa zar je toliko crno? Sorry. Kaže moj drug Zoki, nije, samo se u Koreji gube glave zbog toga, inače kao da je to normalno je. Ajde, šta da ti kažem? Pa da, pa kratki sam. Ajde. Samo jednom se voli, ostalo je praksa. Bilo je toliko... Ne, to stani, koči, vuci ručno. Samo jednom se voli, ostalo je praksa. Ubosti temu za finale, ćao. Bravo.